Kada su došla ta ograđivanja, prva reakcija moja, lična, je bio tweet koji sam podelio i na Instagramu, da mislim da je dobro i da nemam ništa protiv, iako ne mislim da je dobar način, ali da je dobro da postoji jasna linija između toga ko je koji akter i da je sve okej, da se mi ne ljutimo oko toga. Što se tiče Sviće, mi smo zvanično tada objavili otvoreno pismo studentima u blokadi i to pismo, mislim da kogoda ga je pročitao, nije negativno reagovao na njega. To je bilo pismo puno ljubavi, savezništva, podrške i lepih želja i namera. Mislim da sve ono što se dešavalo kasnije, kroz individualna targetiranja, da li kroz studentski pokret, da li kroz neke druge kanale, je bilo isključivo zbog toga što je režim video prostor da ide u podele i da različite aktere između sebe posvađa, da oni ne bi mogli da rade zajedno i da oni ne bi jednostavno doneli onu promenu koja nam je potrebna.